U ovom trenutku mi financijski stojimo, tu je gospodin Radulović, znači bolje nego ikada, jer smo uspjeli da se ove godine kvalifikujemo kao nevladina organizacija za projekte kod naše opštine, tako da su praktično naša sredstva ostala nedirnuta i ona u ovom trenutku prevazila za 4 miliona na računu. Mi to zaista nikada nismo imali i ja se nadam da će ta cifra sami dalje rasti. Međutim, utisak je svakako nešto što smo pokrenuli, što se desilo po prvi put 1. decembra 2012. godine, a to je naš jesenji sabor. Pokazali smo da među nama, intelektualcima par excellence, koji su praktično završili dva fakulteta, ima sasvim, sasvim dovoljno intelektualne snage i odgovornosti prema samima sabor, da iznedrimo 15 predavača koji će izneti taj sabor, koji će održati onakva predavanja od kojih se zaista ne smemo postideti, nego to su bila predavanja u rangu univerzitetskih profesora i onakvu posvećenost kakvu smo imali. Ja vas zato molim za jedan veliki aplauz za tih 15 naših predavača, većina je ovoj. Hvala vam, koji su zaista odvojili onoliko vremena i onoliko energije da podružnici Srpskog lekarskog društva podare prvu manifestaciju, jer je očigledno da smo ostali bez manifestacije takvog kalibra. I ja samo mogu da obećam da ćemo se mi truditi zapravo tu manifestaciju dalje unapređujemo, jer imamo odgovornost prema članstvu. Ove godine također nije izostao ni humanitarni rad. Mi smo podržali nekoliko sjajnih akcija. Podržali smo veoma značajnu akciju Rotary kluba Humanitarni bal. Zahvaljujući sredstvima na tome balu, koje su skupljene na tome balu, našoj deci u muzičkoj školi obezbeđen je klavir. I jedan deo tog klavira, nekoliko dirki, obezbedilo i Srpsko lekarsko društvo i možemo biti ponosni na tu činjenicu. Također smo podržali akciju obeležavanja spomen obeležja na Mičuru, koje je zapravo postavljeno u čast našeg preminulog, velikog i dragog kolege Miroljuba Vasića i mi smo tu akciju dušno podržali. I na kraju godine smo također podržali obeležavanje 70. godišnjice postojanja organizovane stomatološke zaštite u Pirotskom okrugu, jednu sjajnu manifestaciju koja je zaista bila organizovana na najvišem nivou i pored drugih koji su podržali tu akciju i za nje je stalo Srpsko lekarsko društvo i zaista predelo je. Kao i uvek, kada su takve godišnjice u pitanju, mi smo učestvovali i stajali iza toga. Prema tome, imam utisak da je ovo godina povratka Srpskom lekarskom društvu. Verovatno se ne sećate, ali kada sam držao inauguracijama predavanje o našim ciljevima i planovima, ja sam ga završio sa onom slikom Kennedy-a. Parafrazirajući ga, ja sam rekao, na kraju će doći vreme kad ćemo se pitati ne šta je Srpsko lekarsko društvo učinilo za nas, nego šta smo mi učinili za Srpsko lekarsko društvo. I čini mi se da smo posle 3,5 godine napornog rada došli do toga da je evidentno šta sada Srpsko lekarsko društvo čini za nas, ali da smo prvi put sada pred pitanjem, mi sami pred sobom, pošto smo čini mi se vratili i samopouzdanje i samopoštovanje, mi ćemo se u narednom periodu pitati da sada vidimo šta smo mi i šta ćemo mi i šta smo mi spremni da sada mi nešto žrtvujemo od našeg slobodnog vremena, od naših velikih respektabilnih obaveza i da mi to nešto vratimo i našem Srpskom lekarskom društvu.